donacije skoro nešto dobro. Pa, dobio dosta. Koliko? Pa, privatno je. Neš da mi kažeš koliko si para dobio donacija? A se Mihajlo ufurao, brate. Pa privatno je, brate. Šta je privatno? Pa to ja moguće na tvoj kanal vidjeti koliko si ti uzao. Pa može i tako, ali bio sam više pozitivan, pevao sam. Više ono... Govori koliko si uzao, brate, jer meni ide 50%. Oš mi daš 50%, brate. Pa ja to skupljam za Gigi. A čekaj, znaš zašto? Zato što ja radim sad kuhinju pa mi treba pare. Bi mi uleteo 50% od donacija, iskreno. Vratio bi ti za godinu dana. Ali iskreno sad pričam, bez prdnje. Treba da uradim kuhinju, WC, tuš, kabinu i to. Pa nisam znao. Pa dobro, pitam te, da li bi bratu Simi uleteo kad bi mi trebalo? 50%. Znači, koliko si zaradio donacija? 187. Jel bi mi dao 60? Pa, bi, ali sam ih prebacio. De? Pa na moju karticu, valjda. Pa dobro, ti odeš u banku, skineš pare s kartice i daš mi 50% toga. Ja ti vratim za godinu dve, ali ću ti vratiti 100% od Nike mi. Jel bi vratio? Ne znam, veruj mi, ne radim takve stvari. Ne bih poslomio da mi... Ojo! Čio! Ojo! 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 Ajde, objasni, ajde, otpevaj to, Mihajlo. Ojo! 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 Po, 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 po! A ti ga ovako, brate, car. Dobar, ljudi, Mihajlo, mislim, sad ćemo da vidimo da će Mihajlo pozvamiti pare. Gio, tata, hvala na 2 evra, kaže, evo je za jedan tanjer u kuhinji, poziv iz Liga. Pozdrav za Liga, brate, pa tanjer... 2 evra od zlata, hvala ti od srca, brate moje. Ljudi, još 500 lajkova do 1000. Dođi do 1500. Znači, Miki, brate, slušaj, ja sam tvoj dobar drug. Ja sam tebi dosta, ja sam tebi pomogao dosta, ti si meni pomogao. Ali, gle sad ovo. Da li bi ti, kad budem došao 29. februara, to je avgusta, izvini. Avgust, avgust. Da li bi ti meni dao 100 evra? 100 evra? Pa, brate, iskreno, to je malo skupo i da dajem. A ne, zato što znaš zašto mi treba. Za šta? Pa nemam kuhinju, mora da, ne mogu da jedem. Pa gledao sam ti klipovi, imaš kuhinju, čovjek. Pa sam se ja preselio u drugu kuću sad. Ne znam, iskreno. Pa ne, ne kontaš me, Mihajlo, brate. Meni treba para, treba mi 100 evra da mi uletiš, jel imaš 100 evra? Imaš od donacije para, jebote, led. Pa to je za, skupljam za drugo, brate. Slušaj, ja ti vratim za godinu dana 100 evra. Pa znam ja kako je to... Šta misliš da ti neću vratiti? Pa plašim se iskreno. Jebo mamu, Mihajlo, sumnjaš u brata Simija, koji ti je pomogao? Pa ja ne sumnjam, veruj mi. Znači, Mihajlo sumnja da mu ja neću vratiti pare. Ste normalno? Ste normalno? Da. Ljudi, like this stream.